današnja emisija nosi naziv Najlepši ljubavni saveti. Da li će mi Bog oprostiti što sam ih toliko volela, a nisam ni brojala? Nisam tip žena koja juri, ubično su ti koji mene juri, da. Znači, ne prilaziš nego prilaze? Pa normalno. Uvijek postoji ono, ali... Nije našla ideali. Da, dobar je on, ali... Ma, treba meni tu još nešto. Bane, odmah da si još. Bane, nemoj da gledaš ovo. Bane, ću ja da pošaljem SMS. Pa da, normalno je kad si zaljubljen, ti projektuješ neka svoja očekivanja, iščekivanja, želje i ne vidiš realnog muškarca. Znaš što je mnogo važno? Šta? Žena, čini mi se da žena, svaka žena treba da bude sigurna pre svega u sebe. Tako, tako je biti spreman za ljubav. Da. Dobro. Čim on izađe, ja obojem u ne čarape, mislim, naravno. Čim on izađe, ti si druga žena. Da, vežem glavu i tako mušem kućnu kaljinu. Ono, ima život i posle tebe, mogu sa tom, mogu i bez tebe. Da. Jedan se otevo, drugi se protevo. Što kaže Lepa Lukić? O, naravno, i dokumentariš kako sam lepa, kako sam zgodna, kako sam najbolja, kako me boli, kako... Čekaj, dokle sam stigla?